I u Novoj Pazovi izbori protiču dobro i nisu primećene nikakve nepravilnosti, a o tome šta građani Nove Pazove očekuju od izbora slušamo u nastavku. Sve je proteklo u redu, otvaranje od 7:05 krenulo na vreme se. Tako za sada je sve u redu, očekujete da će tako biti u nastavku dana? Tako je, da, očekujemo sad posle 10 da krene malo intenzivnije, da će proteći sve u redu. Recite nam, da li ima prijavljenih birača koji ne mogu da dođu na izborno mesto i onda mora da izlazi ekipa? Prijave do 11 časova, tad se kreće komisija po kućama da glasa. Trenutno ima 18 prijavljenih za kućno glasanje. I ekipa će ići kod njih nešto kasnije? Tri člana ide od 11 časova po kućama. Šta očekujete od ovih izbora? Pa pobedu. Pobedu. Još nešto? Ništa, ide dalje kako ide i dobro je. Očekujemo sve najbolje. Očekujemo da bude još bolje nego što je bilo. Da se nastavi ovako. I ovo dosadašnje što je bilo, da to i očekujemo. Ništa za sada. Pa ne očekujem ništa, vidjet ćemo šta će biti.